Vidite, on meni stamića, to je ženska lubema. Ja rekao, ne more biti ženska kad ima pete. Ohoho, vidi, nema nikog, čovječe, dragi. Sad ja mogu nazvat. Halo, Magda. Dragan je. Dragan Torbica, brate, iz Novog Sada. Iz arhivatorskog odjeljenja. Ajde, upiši, zlatno. Pa da, za besplatno ljetovanje u Prčnju. Da, da, pun pansion. Mi smo ovdje jednoglasno odlučili... Dobar dan. Kad dolaziš na posao, jel? Što? Sram te bilo, Balavac, a vi koliko je sati? Nemojte me sad vi. Šta nemojte sad me derete na mene? Dosta mi, juče sam imao odvrtan, da, nemojte sad i ovdje pati. Šta je sad bilo sa tobom, mor, ti si imao... A, bio sam u cirkusu, sinut, znači išao sam s Magdom, najzad, pa da. I jedva sam je nagovorio. Znači, zvao sam je i kao, ajde, oću, ajde, ne može, ajde, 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 i na kraju odemo, razumiješ? I desi mi se peha. Aj, ja, mili. Bez veze, skroz nisam... Pa ti si mlad. Ali to je stvar koju čovjek ne očekuje, mislim... Pa kako to... Pa ti mene, ja tebi govorim, nije to tako... To je ko svaki alat kojim treba se učiti rukovanje i to, jer on onda ima svoju... U punu upotrebnu vrijednost, da kažem, ko kad dobiješ građevinsku dozvolu, razumiješ? Šta pričate? Ništa ne pričam, šta se dogodilo, ajde, šta se mogla dogoditi? Ma Magdu lama pljunula. Šta je? Pa bili smo u cirkusu, pljunula je lama, sve oslinavilo, ono, ma haos, ono pobeg, ne misli. Šta je pljunulo, tako? Lama, znate šta je lama? Lama. Lama, ono iz Južne Amerike, znate ono što izgleda ko kamila? Koza veća. I onda otišli smo tamo, bilo sve super, ja nabavio karte, tri karte, idemo kao Boban ona i ja, kao da ne ispadne, razumete, nema ni veze, ajde. Kokice, ovo, ono, seli, ona voli životinje, znate kako ona sva osjećena i priđe ona dole da pomazi lamu. I neko nešto baci iz gledališta, ova se ritne, pljune u glavu, ovo sve krenulo da curi, to je užas, Bože, ona počela da vrišti, da plače, Boban je neki ima slab stomak, on se ispovraća, pa se ispovraća i po njoj. Ma haos, haos, mislim, sad sam ga ugasio, to je cijela poenta, pa nije ugasio. Kako nisi ugasio, ti si ugasio, čim vodiš Bobana, si ugasio. Dobar dan, dobri ljudi, na ovaj dobar dan, želim svima. Bravo, Đorđe, Boškića pljunula u cirkusu. Nemoj, nemoj mi to reći, šta je bilo? Nije mene, šta je izmišljati, Magdu pljunula lama u cirkusu. Mi si ti vrištao, kod je tebe zašvalila. Magdo, Magdo, je li ima neko mlašinu Bekutan Baramiću? Ovo na dovdu, blivoći, ovaj... Degenerik, povratio po ženi Bog te još. I vidi, Boškić, da ti kažem nešto. Ti ideš tegove da dižeš. Sram te bilo. Ja sam mislio da si čeličan čovjek, ali neka se kaper sa Simke. Za ovog drugog Bobana, da. Ali ti, ne. Ja sam se iznenadio. Dragane, on kad je počeo da podvriskuje. To je kao kolo srbijansko. Čekajte. Šta, vi ste bili u cirkusu? Nego šta sam nego bio? Od 18 časova juče predstava. Pa da, bio sam. I od 22. Jer je Žika Raosavljević, mi smo bili počasni gosti Žike Raosavljevića, baba Frušilovićka i ja, mi smo imali VIP miložu, sedeli smo. Da, da, dečka. Kako? Pa zato što je Žika radio i živio u cirkusu. Svake godine kad dođu iz Italije u kartonskoj kutiji, kad pređu, oni odmah sednu u auto, onaj što ima megafon, znaš onaj što koriste ovi Draganovi kad zovu na miting, čun, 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 čun. Čekaj, Žiko bio u cirkusu. U taj dođu ispred kuće njegove na pećeve salaše, Žiko. Žiko izođe. On iziđe, daje mu karte i on nama daje i mi smo išli, mi smo išli. Nisam ja znao da je on toliko ko mali, vidiš. Pa da, zato što... Baš odrastao. Pa mama Mila, njegova mama. Kako da kažem, ona je demlečirala. Nije imala mleka da doji. Nije demlefiksala se. Mama Mila, njega dala u cirkus da ga odgaji bradata žena, ona je njega podojila, on je komajka zove, priđe, ljube se, pa onda posle vadi dlake, ima dugečke dlake, ta bradata žena nije se brijala, Bog te pita. I onda kon ode tamo... Ja to nisam znao, niste to nikad pričali. Oda, pa da si ostao da gledaš predstavu do kraja, da nisi istračao s Magdom, vidio bi. Jer Žika je bio i fakir, bio je i onaj što hoda po žici, komaj munče. Stvar? Da, bio je i tužni klovnić, što bio mi je drag. Bio je i, ne znam šta sve nije bio, jednom bio i lav. Šta? On je godinu i po dana, on se nije brio, puštao kosu ovako da glumi lava, znaš? Jedino što je bio mršan, znaš, i onda je pio. I onda kon kad proturi glavu, a, kao Metro Goldin Mayer. Pa isto nisam ja to znao za Žiku. Mi smo onako dobro. I da ti kažem, on je vrhunski gutač plamena i bacač vatre. Stvarno? Da. On ne pije kao ovi mladi danas što dođu. Mi smo mladi gutači plamena. Dajte nam po pola litre benzina, pa ćemo onda. Lako je tako. Ajde ti bljuni plamen, kao šmauk 4 metra, sad! Našte srca! Našte srca!
A da vidiš Žiku, jer on je alkoholičar. Ne znam da li sam nekad pričao, njemu vrenje već u stomaku i on kad osjeti da će podrig da dođe, kad mu se vraća na grlo, on onda prikupi vazduha i upali. To gore, to sukne po 4 metra jednoj ženi u 12. redu oprljio. Imala frizuru koju Jovanka Brus kaže, osjeti se kosa oprljilo. A mi se smejemo. Cirkus je, to je takva umetnička duša, Žika i umetnost. Pa kako nije, pa ja sam volio cirkus ići kod djete. Evo, mene je Striko vodio u Mrkonjić gradu, razumiješ? Petkom, ja. A kad dođe cirkus Colorado, to je staro i mlado u cirkus Colorado, razumiješ? Strina gleda slonove i šarenu kinesku lepezu, a Striko i ja klipa na 2-0 ili u tetku na trapezu. To je meni bio doživljaj kod djetetu. To je to poznato. Mili Bože, nema danas više takvih cirkusa. To... Nema ovaj mali nema neki. Nema te umjetnički, samo Kinezi imaju one velike sa ušima. A? Ovi mali neki, nema životinja više. Ne, pa nešto što ući životinje, jer mati nema cirkusa. Pa da, mi sad kad smo bili, misliš da ima neka zmija i par kirića, mislim. A žao mi što nisam Žiku vidio. Baš mi žao, baš bi voleo, mislim, ono... Vidio bi da nije neko gađao lavu u šećerenom jabukom i ona odmah pljunula, znaš? I da nisi, što kažeš, otišao ranije. Možda bi ti se i postrećilo kod Magde. Možda, posle nikad cirkusa, ne znaš. Žene se omekšaju od životinja. Otkud vi znate da je bila u šećerenom jabuku? Pa čime se gađa lama ako ne u šećerenom jabuku? Ajde, nemoj biti tužan. Ićeš ti danas da gledaš predstavu. Ja ću Žiku zvati da ti nabavi i kartu, i šećeranu vunu da kaže da ti naprave, i zastavicu na kojoj piše cirkus, cirkus. Sve će ti on nabaviti. Ajde, ideš da mi častiš jednu kafu da popijemo i limonadu. A će Žika imati tačku, to mi je? Hoću, prljiće te Žika, ima samo da vidiš kako to radi. Halo, Magdice duš. Pa je li to tebe pljunula lama? Joj, dijete moje, pa znam ja kako je to. Pa mene jednom Kamila pljunula, ja došao na neki vašar sa mojim višekrnom. Onako bio, znaš, veliki za... I ona mene pljunula u lice. A da vidiš kada je od njoj spucao sramarčinu. ma ništa, to samo benzinom, razumiješ, to najbolje fleke izlači od tih životinja. Ma da, slušaj, mili moj, ajde, molim te. Znači, mi smo se ovdje svi dogovorili za ono besplatno ljetovanje u Prčnju. Tako je. Jednoglasno, odlučeno ide Dragan Torbica iz arhivatorskog odjeljenja. Da. Najbolji radnik. Ajde. Upiši. Upiši, molim te. Ajde.